Imamo posao. Imamo neki posao. A ne možda radimo ništa zato što... Ne možda vodimo ljubav zato što ima kečup. Idemo za stvari što stoji tamo da se osuše. Ono skoro super. Pa da, sad da se skine. Sa sredinu. Vidi, još malo. A što da ih stavimo tamo? O, suvo, jebote, samo što je ladno. Pa da. I... Čekaj, hajde ovo. Suvo, samo što je ledeno. A moja koš! Imanku, vidit ću te! Da imaš. Da imaš neku drugu? Nije ću da operem onda. Naraz. Da ću da ponesem tamo, pa ću da operem. Imam tamo. Čekaj, peškir. Pitaj koji ima prašak da bi davalo. To nismo kupili. Tu. Stavi to pa ću da... Opet, stavi tu. U kupatilo nosim tamo. Aha. Nema, ne može kupatilo, stavio se to. Ne vada. Baci ti kušu, valjda da imaš neku drugu, a? A ima, znači pa. To baš ne mogu daći. To bi biti prezbav. Pazi, ne može da se skroz otvara. Tamo. Aha. Suvo, samo što je ladno. Da se ugrije. E, pa mogu smo sad stavimo tamo i dina. Gde? Gledine su. Pa neka mogu ću da obučeš već raz. Če, pa ne mogu... Pa ne možda ću te. Pa ne, da se osuže pa ću nosim dole. Može. Znaš? Ha, znam. Ali možda nosim tamo. Ovo bundu ću da stavim. Lepa bunda. Lepa je bunda tu. Stavim ovako do. Dobro. Ovo ću pozdrav nasim do. Šta je ovo? Aha. Gle. Opa. A ovo je stavimo tamo tvoj džak, ha? Može, može. Ovo se dozijem ako mi treba. To ne možemo sad. Sutra. Sutra. I ono što je tamo u kupatilu. Da. Da, džempera. Šareni. Dobro, to nije loše. Šac. Imate i period kad se znaš, kako da se znaš, ne znam. Da. Bluza.
da. Tere. Pa ne možemo sad. Pa neka to tu. Pa neka. Tu da ostavimo i onda nekoga za sutra. Pa ne može sad stigu ništa. Sutra? Večeras ne možemo. Pa da. Pa sutra. Da ne smeta. Gde ćemo? Znam gde, sami. Pa da ne stani. Ne, znam gde. Gde? Ajde ovako ovde. Da ne smeta ni tebe, ni mene. Evo, ne bi bilo loše ovdje da bude sve. Ovdje ovako. Tu. Eto. Ne smeta tamo. A mi će da spavamo tu negdje izveđu. Pa da. Evo. Koja je rekao? Da, koja je serija? Ne bi. Koja? Ja ne mogu da verujem, ljudi, Miljane, ti si gledao, brate. Pa sule su. Tu je samo salada. Pa da. Evo ako tu nek se to greje. To je jako, daj da. Nekad je jako mi krevan, ono će da buče vino. Ali ima kapoljač. Ja sam kao mali. To?